Da, kao i obično nedeljom uveče, ako se Neša i ja sklopimo i setimo svega onoga što inače radimo gotovo automatski. Evo, možda ovog puta da ne pričamo neke škakljive teme ovako, nego da vidimo ove neke oko nas, jel, koji su tu goruće, recimo Kosovo, da, recimo Kosovo, Kosovo i Metohija. Kad mi kažemo Kosovo, to nije isto kao kad drugi kažu Kosovo. Da. Mi znamo zašto kažemo Kosovo i zašto, zato što je za Kosovo samo vezano, Kosovo polje je vezan identitet Srba. Zato Srbi mogu da kažu samo Kosovo. A s poštovanjem kad kažu Kosovo i Metohija. Da, izgleda da je došlo vreme da se malo drugačije misli o svemu tome da se razgovara, gledajući odavde i s Kosova takođe. Situacija možda izgleda različito, ali sinteza ta dva pogleda, kako mi se čini, možda može da da nekakav bolji uvid o tome šta se sprema i šta se zbiva. Sada ne bih imao nešto novo da kažem o tome kako stvari stoje na Kosovu, jer ponešto ne bih rado rekao i neću. A ono drugo, kako da kažem, u svakom slučaju svi se znoje od uzbuđenja pred onim što sleduje, jer ono što bude sledilo neće uvek izgledati dobro, čak i ako se dobro bude završilo. To je jasno i po ljudima koji su očajni, to je jasno, međutim, po tome da ima mnogo, mnogo ljudi tamo koji ni u kakvom slučaju neće otići. Doživao sam da mi se žena na Kosovu zahvali što sam pomenuo negde žene koje su se junačke suprotstavile 2011. godine na prelazu Brnjak okupacijenim trupama Kejfora, jel? Okupacijenim trupama. Doista okupacijene trupe. Zaista onako izgledaju kao Nemci 41. recimo. Oni stoje sa strane, a imaju svoje lokalne koje za njih čine prljav posao. Da. Međutim, ono što ljudi ne znaju, to je da neke stvari bivaju pomalo drugačije, postaje sve jasnije i jasnije, ne samo po narodnom negodovanju, nego da svih ovih 30 i nešto godina već da je sve vreme zapravo bilo mnogo teže i da to predstavlja naš uspeh, da je bilo mnogo teže ne ući u tu Evropsku uniju nego ući. I mnogi ovde obmanjuju narod, recimo, praktično čitava politička elita o tome da je nekakav naročito važan cilj ulaziti u Evropsku uniju. Evo vidimo da sve ono što pripada, da kažemo, parlamentarnoj strukturi, bilo pozicije, bilo opozicije, svi su ljudi ovako totalno za Evropsku uniju, prosto imamo cilj, mi smo, kaže predsednik, mi smo na evropskom putu. Jedino predsednik zna verovatno da postoji razlika da li idemo u Evropsku uniju ili smo samo na evropskom putu, jer negde je akcenat na tom putu, jel? A put kao put beskonačno je deljiv, pa kao što nama navodne prepreke za ulazak u tu neorganizaciju postavljaju, tako i mi se zapravo koristimo tim preprekama da ne bismo ušli u tu organizaciju, i to je zajednički način. To je ta jedna neizgovorena, da kažemo, neizgovorena istina koja svo vreme ovde prati naš put, i ako su stvari do nekog vremena još 90-ih bile upitne za
gospodu koja se bave politikom. I sada, posle puča 2000-te, svakako je sve jasno. Treba zauzeti Srbiju i ne treba Srbiju negde primati. Tek kao zauzeta ona može u nešto da bude primljena, kao primljena među one koji su zauzeti. A ti koji su zauzeti, to su oni za koje Macron predlaže da se nalaze u drugom i trećem krugu Evropske unije, kao što su Bugari, Rumuni, jel, Portugalci i tako dalje, nekakvi Moldavci, Ukrajinci i tome slično. Dakle, zemlja potpuno oduzetog suvereniteta. I sada je, dakle, tu moguće, kao da nije sasvim lako izgovoriti zaključke. No, naravno da jeste zapravo. To potvrđuje tu činjenicu. Znači, nijedna zemlja ne ulazi u Europsku uniju ukoliko nije podgotovljena na ovaj ili na onaj način za Europsku uniju. A pre svega time da njihovo stanovništvo očajnički želi da bude u toj Europskoj uniji. I onda je naravno problem sa zemljama u kojima to nije slučaj, a to smo u ovom trenutku mi i Republika Srpska. To je to ostrvo slobode u Evropi koji dan danas predstavlja ostrvo slobode kada su počela da se stvaraju već i druga ostrva. I sad da se čovjek pita zašto to, dakle, zašto oni prosto ne dođu i ne zgrome nas, a onda lepo zauzmu sve to, ne vidimo da je to NATO u nešto teško. Pa ipak oni to ne čini, iako im se čini, neko se čini da je to vrlo jednostavno. Oni, evo, 24. godinu lome srpski suverenitet koliko god mogu mirnodopskim sredstvima, političkim pritiscima i raznim ucenama, a nikako da ga slome, uprko svim našim slabim vladarima i onima koji nisu sasvim slabi, pa recimo nekima kao Milošević, tako, i branio zemlju i grešan u tome. Dakle, uprko svim našim vladarima, nekako ovaj narod ni u jednom trenutku nije pokazao želju da povije kičmu. Očigledno da je nad njim potrebno izvršiti mnogo veći zločin da bi se kičma savila i da bi se pokorilo osvajaču. Pa ipak osvajač to ne čini, iako izgleda da to nije tako veliki problem. Pitanje je, dakle, zašto ne čini? U svakom slučaju da se s jedne strane boji žrtava. Osim toga, niko ne zna šta se još može dogoditi u slučaju Srbije, koja bi mogla da, recimo, ne bude pokorena, te da, uprkos organizovanju proksi vojske sastavljene od pseudonaroda okolo, računajući oni koji jesu narodi kao što su Bugari i Rumuni, dakle, da se učini novi i totalni genocid prema Srbima. I to ipak iz nekog razloga se ne događa i neće se dogoditi. Vidimo čak da bar neki pametni ljudi, kao što je čovjek Orban, koji shvata da državni suverenitet nešto znači, koji su barem kao prva prepreka do agresije, tako da u svakom slučaju unapred ćemo znati kada to bude, a tada moguće su još neke politike koje u ovom trenutku ne vodimo. Pričam u bezličnom obliku zato što je to stvar naroda, kako će se politika voditi bez obzira na sve zverenike i ostale. U svemu tome zavera je čisto objektivan pojam, i nije problem u tome da je nešto zavera, nego da li je neko paranoik ili ne. Bilo kako, dakle, neprijatelj ne može da
računa sasvim sigurno na ovu teritoriju, jer bilo kako bilo, Srbija ostaje barem tri mogućnosti, odnosno moguće su nekakve tri, uslovno govoreći radikalne. Ne moramo kažemo ekstremne, ali da kažemo politike koje su tu da spasu srpske narode. Jedna od takvih politika je zapravo delo bivšeg vladara Slobodana Miloševića. I ako se dobro sećam, to je bilo 97. godina kada je bio potpisan međudržavni sporazum o državnom jedinstvu Belorusije, Rusije i Srbije. Taj sporazum je dakle potpisan i kada bismo se nalazili u istom odnosu u kome se sada nalaze Rusija i Belorusija prema njima dvema, onda bi na neki način naš suverenitet bio zagarantovan upravo onim čime je zagarantovan i na granici Belorusije i Poljske, recimo. To jest, bio bi zagarantovan odlučnom silom koja bi se mogla naneti, koja bi mogla naneti odlučne gubitke našim neprijateljima. To je dakle jedna mogućnost i ta mogućnost je stvar toga da se taj sporazum zapravo aktivira. On je potpisan, tu nije problem, dakle samo je pitanje aktiviranja, odnosno uzajamnog dogovora o tome kada će se on aktivirati. To bi značilo, to državno jedinstvo bi značilo, dakle, da bi se teritorija Srbije, računajući tu i Kosovo i Metohiju, računajući Republiku Srpsku i verovatno još ponešto, znači da bi se tretiralo kao teritorija zajedničke državne forme, jel? One forme kako je ona definisana i u tom smislu sigurno bi potpadala pod odbranu te teritorije, jer i pokazuje se da Rusi mogu i eksteritorijalno da deluju kao u Siriji, pa što li bi mogli da deluju u Srbiji. Prema tome, to je jedna mogućnost. Druga mogućnost je da Srbija neposredno pozove Kinu ili Rusiju da zaštite njen teritorijalni integritet. Dakle, jednu, drugu ili obada. Da zaštite njen teritorijalni integritet. To je živa mogućnost koja je vrlo često i danas korišćena, kao što je slučaj upravo u Siriji, upravo u Maliju, upravo u Burkini Faso, upravo u Nigeru, ili u Centralnoj Afričkoj Republici, ili vidjet ćemo gde sve, neki su doleteli do Venecuela, verovatno da su i dalje tamo, da rado isto ono što rade za Ukrajince, naše neprijatelji, jedan prijateljski način, da tako kažemo. Dakle, to je doista jedna od mogućnosti i tada bi se postavilo pitanje kako bi se ona uspostavilo, a ja sam siguran da je to moguće, jer kratkotrajni rat, izbušivši Bugarsku i Rumuniju, barem u ovim delovima koji gravitiraju u Srbiji, dakle Crnom moru, što nije problem, uprkos nekakvoj vojnoj sili NATO pakta na Crnom moru, pošto se od to ne može braniti. Dakle, relativno je uz male žrtve lako ostvarljivo pod uslovom da, dakle, to neko prihvati takav jedan poziv, a čini mi se da bi i Kina prihvatila takav poziv, jer ima sve razloge za to, a verujemo da bi i Rusija prihvatila takav poziv. E sad, šta je tu pametnije i kako taktizirati, nije važno da u to ja ulazim ovde, jer eto, prosto postoji takva mogućnost razmeno malim sukobom da se jer doista ako izuzmemo ipak Rumune, Bugari doista ne bi predstavljali nikakvu silu otpora prema jednoj takvoj mogućnosti da se preko njih vojnim putem
zapravo blokira, zapravo izvrši spajanje i neposredna zaštita Srbije, da se tu otvori ovaj, čak i vazdušni koridor, ovaj, kao i suvozemni za dosta usredstava za, mogu, za odbranu Srbije. Ovaj, to je, dakle, druga mogućnost, ovaj, i ona je takođe realna, koliko god se ona nekome ne dopadala, sada mi da pozovemo nekoga. Sjetimo se, Češka je to uradila u dva navrata, drugi put se do duše pokajala, i 43. i 68. godine oni su pozvali zapravo Ruse da intervenišu u njihovoj zemlji i da ih spasu. 43. i 68. godine Rusi su uradili ono što se od njih tražilo. A onda su neki drugi Česi svalili krivicu na same Ruse. Ovaj. Dobro sad, razni su to uglovi gledanja, ovaj, ali bilo kako bilo, najmanje čega mi treba da se bojimo, to je nekakvog ropstva u odnosu na Ruse. To je skoro smešno. Dok nas sve čitavo vreme opkoljavaju neki drugi, pokušavaju da nas porobe neki drugi, bilo nekakvi Turci, bilo nekakvi Germani, idioti, ovaj, mi se kao nama najviše plašimo, ne da Bože samo da nam Rusi ne dođu, da Srbija ne bude ruska gubernija. Ruska gubernija koja bi na ovoj, koja je na ovoj udaljenosti od Rusije sa ovakvom samostalnošću i sa samostalnošću koja je sklona, bi mogla da bude ovaj, možda najslobodnija zemlja na svetu, ovaj, iako je i sada najslobodnija zemlja u Evropi, ovaj, ne računajući, dakle, Rusiju. Sigurno, Rusiju, Belorusiju, ako izuzmemo Srbiju, sigurno najslobodnija zemlja u Evropi, šta god mi mislili o sobstvenom stanju i koliko god nezadovoljni bili sobom. I, naravno, moguća i treća, tak, ako kažem, radikalna politika. Dakle, jednog dana bi neko od srpskih vladara mogao da kaže, do vraga sa tim privrednim i ekonomskim razvojem Srbije. Ajde da prestanemo da gradimo puteve, ajde da prestanemo da gradimo fabrike. Ajde da prestanemo da gradimo fabrike. Zašto da prestanemo da gradimo fabrike? Pa ništa, ako prestanemo da gradimo fabrike, imaćemo više novca da kupimo atomsku bombu. Radikalno, pa da, jeste radikalno, je li eksterno, pa da, jeste, delo je eksterno svim malograđanskim ušima koje su oko nas, a zaboravljaju da su političari poprilične devijanti i ovo je jedna mogućnost ipak odbrane Srbije, bez obzira što deluje da je samoubilačka ili da je delo je beskreno opasno ili da vi nikako ne biste prihvatili da se to uzme. Moguće je ta varijanta i kažemo, jer sve je moguće prošlicovati i dovesti, tako da je moguće prošlicovati i dovesti i elemente za atomsku bombu, da dođe nekoliko instruktora, da ekipa iz Vinče sasvim jasno odradi posao za koje je inače školovana i za koje su je školovali, pa makar se i prvi put susreli sa tim šta da radimo, tek je 21 godina kako je gospodin Domazet poslao nuklearno punjenje reaktora u Vinči natrag u Rusiju, sav srećeni su to od njega tražili njegovi američki prijatelji, njihovi američki prijatelji, koji se predstavljaju kao prijatelji. Pa sam ne mogu da verujem da neko misli su nam Amerikanci prijatelji. To su takve budale, eto. Da je to teško opisati. Svaki prozapadni srpski nacionalizam je nemoguće, u stvari, drvenog vožđa. Prosto, potpuno je bolesno pričati o vremenima, a pre stotinja godine ili nešto manje, potpuno je neshvatljivo, zato što su se vremena promenila, promenila su se kvalitativno. Sve ono što se nazivalo progresom dobilo je način ultimativnog kretanja, ono bitno određuje našu savremenost, sadašnjost, i ti napreci, vidite kako se mere na svaki način. Kada je nemoguće opšti napredak, mogući su pojedinačni napreci, tako i sad vidimo da samo neki od tih Amerikanaca zarađuju novac od vojnih transakcija, ali ne zarađuju svi Amerikanci, to je zabavno. Dokle je posvećena Amerikancima, ova bomba je posvećena
Dakle, ne samo Amerikancima, nego pre svega meni mnogo odvratnijim Evropljanima. Sa Amerikancima sam i spreman da razgovaram, ali sa Evropljanima nikako. Sa Amerikancima, Amerikanci nemaju što s nama bitno da razgovaraju, oni treba da razgovaraju sa Rusima. Ili sa Kinezima. Bilo kako bilo, doista, zamislite, kažemo do vraga, ajde, skupimo sve te pare, kredite, kao da gradimo puteve, nakupimo 5, 6, 7 milijardi dolara, 10 milijardi dolara, uhvatimo, kupimo 3 atomske bombe. Imamo neki, kužimo i neki akcelerator, čisto da imamo, da možemo punjenja, da jel, ponovo vraćamo na njihovo stanje, bomb grade, jel, tako, taj... Tako da, moguće je takva politika imati tri bombe, kao što je dobar dan. Jedna je za Vatikan, druge dve birajte gde hoćete da dobijete, pa izvolite i onda verujte vašim kupolama i verujte tome da kad ta bomba bude prosto pala na zemlju, da neće eksplodirati u nuklearnu pečurku, a vi možete na 20 ili 30 kilometara eventualno da je oborite pod uslovom da joj se nadate, kao što se Izrael nadao ovih pre dve, tri nedelje. Da, Evropljani su mnogo odvratniji, ne bih bombardovao Amerikanci, za njih su Rusi, mama, ali doista, čini se da baš od tih nasrtljivaca koji najgore ugrožavaju naš suverenitet. Znate, čak i ovaj lajčak deluje prirodno imperijalno, iako je seljak, latino seljak je onako najgori, jel? Što ono nije u najlošije, jel, osim ukoliko nije snoba i mora biti, ali ovi ekipa, ovaj lajčak, čija zemlja ne priznaje Kosovo, on se najgore bori za Kosovo, ovi drugi, Švaba, Italijani, ne znam ko je ovaj treći, Engles, Italija, mislim, podguzne muve najgore, mislim, sad oni dolaze tu i neki kao pritisak, kao priznaj bre Kosovo, ili, ne znam, daj priznaj ovaj sporazum, potpiši onaj sporazum ohridski, ha, kažem, hoću, ali u Kurcu ću ti potpišem, ja, mislim, ko bi lud bio da potpiše takav sporazum, samo nekakav izdajnik, Ne, hvala Bogu imamo mi izdajnike koji sebe predstavljaju još kao političku opoziciju, a zapravo su potpuno antidržavni elementi svake srpske države. To su oni ljudi koji zovu strance da nam okupiraju zemlju. Nisu to ovi koji bi zvali Ruse, da pomognu da se Srbija odbrani, nego ovi koji bi rado se naguzili da svi jebu Srbiju i da je crpu kosansku kozuru. A da samo oni uzimaju para od toga. To je gadna ekipa rođena u socijalizmu. Navikla na anesteziju i na protivprirodni blud stanja u kome smo živjeli dok je bio živ faraon i 10 narednih godina dok tikva nije pukla. Ali je to. Dakle, moguća je ta treća radikalna politika i verovatno da bi neko još lukavi mogu da smisli i neku četvrtu, naravno već iz ove tri radikalne politike pod planovi su ono o čemu ne bi trebalo ni pričati, ali su sigurno izvesni i sigurno su mogući takođe, i zato bi bilo dobro da naši think tankovi, ako bi bilo, ako bi zaista bili neki likovi koji rade nešto od poverenja, koji ne smaju da imaju na radnom mestu iPhone-a, jel, nego nešto drugo, jel? Dakle, koje bi radili na taj način, to mi slično. I što, eto, nekakve mogućnosti, nekakve šanse se tu naziru, a nazire se još po nešto, nazire se to da nešto već samo po sebi izgleda da popušta, uprkos svoj zloj nameri, bilo ovih okolnih kučića, bilo ovih evropskih dobermana, dakle, što iz dušmanije, što iz komšiluka, njih zaista treba na kraju krajeva dovesti na njihovo mesto, i u tome se treba sa Amerikancima složiti i naravno dozvoliti im neke delove, ali prvo ih još malo oslabiti, tako da više ne mogu da daju
bilo kakav otpor. I dozvoliti ih onako kako je njihov veliki Foucault kazao, samo do one sile, do 10%, da ne mogu da nanesu značajne gubitke. Malo po malo, Francuska će svoj nuklearni arsenal rasprodati, u Britaniji to je inače više simbolično, a ostali ga izvorno nemaju, tako da će to biti jedna glatka teritorija po kojoj ćemo se sa Amerikancima dogovarati, ukoliko sami ne utane i ne skoče u isti bunar sa njima. Pozdrav svima.